druge videokonferencije u okviru Nacionalne asocijacije lečenih od raka. Pozdravljam vas i želim da vam predstavim današnju temu. Govorit ćemo o savremenim metodama pregleda i biopsija dojki, o prednostima i ograničenja ovih metoda. Ovo je prava tema koja je povodom 20. marta, Nacionalnog dana borbe protiv raka dojke, uoči tog dana i naš doprinos tom danu. I zahvaljujemo se Nataši Prvulović-Bunović, našoj, odnosno mojoj koleginici, koja je lekar, docentkinja, radiolog, onkolog na Institutu za onkologiju Vojvodine i koja se u svakodnevnom radu bavi dijagnostikom bolesti dojke, znači radi i ultrazvuk, i mamografiju, i 3D mamografiju, i magnetnu rezonancu dojke, zatim prati i onkološke pacijente radeći CT i magnetnu rezonancu abdomena i karlice, toraksa i tako dalje. I deo je tima za interpretaciju PET CT nalaza. Ono što doktorka Nataša još radi su perkutane biopsije dojke, a isto je i docent na katedri za radiologiju Medicinskog fakulteta u Novom Sadu, u Foči i Istočnom Sarajevu. Načelnik je Centra za imaging dijagnostiku Instituta za onkologiju Vojvodine i učestvuje u nizu međunarodnih i domaćih projekata na univerzitetu. Imam čast da predstavim doktorku Natašu i da je zamolim da nam ispriča sve ono što misli da su prednosti i ograničenja za žene koje žele da prate svoje zdravlje i da prate mirovanje bolesti. Izvolite, Nataša. Hvala vam na pozivu i drago mi je da smo se u ovolikom broju okupile. Da li vidite moju prezentaciju? Ja sam je otvorila, ali vidite? Da, vidimo. Ja ću dati jedan mali uvod uopšte o raku dojke, veoma kratko, a onda idemo na moju struku, odnosno na dijagnostiku. Rak dojke u Srbiji, registar za rak koji se vodi na Institutu za onkologiju Vojvodine i Institut za javno zdravlje Batut u Beogradu sakupljaju sve podatke za našu zemlju. U Srbiji godišnje oboli oko 4000 žena od ove bolesti, a premine negde oko 1600. Prosečna dob kada žene obole od raka dojke u Srbiji je između 52 i 57 godina. Ono što nas odvaja od nekog industrijski razvijenijeg sveta tipa Zapadne Evrope i Amerike je to što je kod nas učestalost, odnosno javljanje bolesti manja nego u tim razvijenim zemljama, a sa druge strane, nažalost, je veća smrtnost od ove bolesti. Zbog čega je tako? Tako je zbog toga što se nama, nažalost, žene javljaju kasno u uznapredovalom stadijumu bolesti. Zašto nastaju tumori u dojci, uopšte maligniteti? Ne znamo tačne uzroke, to je jedna kompleksna priča, lekari nemaju odgovore na sva pitanja, ali znamo neke faktore rizika. Znači, znamo nešto što kada se više faktora rizika susretne kod jedne žene, onda nastane karcinom. Najvažniji faktor rizika za nastanak karcinoma dojke je ženski pol. Obolevaju i muškarci, ali negde u odnosu 100:1. Znači, na 100 obolelih žena dođe jedan muškarac, a primetna je zadnjih 10 godina i sve veća učestalost obolevanja i muškaraca. Potom od faktora rizika imamo godine života, znači što je žena starija, to je veća šansa za nastanak ove bolesti.
Potom je tu važna i porodična istorija obolevanja, da li je žena imala neke prethodne bolesti dojke ili jajnika. Potom žene koje nisu rađale i nisu dojile su u povećanom riziku. Žene koje su dugi niz godina koristile hormonsku terapiju, onako da kažem nekontrolisano same na svoju ruku u prvom redu. Neka velika studija američka urađena na čak 1.000.000 žena pre nekoliko godina je pokazala da samo one žene koje su 10 i više godina koristile hormonsku terapiju su bile u povećanom riziku u odnosu na žene koje su recimo 2-3 godine koristile hormonsku terapiju. Tu još dolazi gojaznost, pušenje, konzumiranje alkohola, fizička neaktivnost. Što se tiče dijagnostike, znači moje struke, postoje sada 3 metode, 3 savremene metode pregleda dojke. To su mamografija, ultrazvuk i magnetno-rezonantna mamografija. Mamografija je jedna rentgenska metoda pregleda dojki i koristi se kao screening, znači još uvek je, iako ima dosta nedostataka i limitirajućih faktora, još uvek je zlatni standard u detekciji ranog karcinoma. Potom imamo ultrazvuk kao jedan brz, jednostavan i neškodljiv pregled koji se zaista radi u svakoj ambulanti i dostupan je ženama. I treća metoda je magnetno-rezonantni pregled, odnosno magnetno-rezonantna mamografija. Ovu metodu, kasnije ću samo ukratko objasniti, metoda se radi samo u tercijarnim centrima i izrazito je senzitivna. Znači, magnet ne može da propusti detekciju karcinoma. Znači, ne postoji karcinom u dojci koja ova metoda neće videti, neće prikazati, ali metoda ima jedan dosta ograničavajući faktor, a to je što je nisko specifično, odnosno pokaže nam gomilu dobroćudnih promena, prikažu nam se na toj metodi kao sumnjive i onda žene izlažemo nepotrebnim biopsijama ili hiruškim procedurama, što bi ukratko rekli da nije radila magnetnu rezonancu ne bi nikad završila na operaciji, ovako uradila magnetnu rezonancu i promena koja je u suštini dobroćudna se na ovoj metodi pokazala kao dobro vaskularizovana, dobro prokrvljena i otišla je žena na nepotrebnu biopsiju. Mamografija, znači zlatni standard, rentgenski snimak dojki. Evo, našla sam na internetu jedan od prvih sačuvanih snimaka od prvih mamografa iz 1953. godine. Ono, prosto rečeno, izgleda kao neka sprava za mučenje. Znači, žena delom stoji, delom leži na pregledu i zaista ovaj tubus i ovo sve izgleda strašno. A danas aparati izgledaju ovako kao što je naš sa Institutu za onkologiju Vojvodine, elegantni, digitalni, sa touch screenovima i tako, jel, savremeni. Kada uradimo pregled dojke na mamografiji, mi smo dužni kao radiolozi da prvo, kada vidimo strukturu dojke, da je svrstamo u jednu od ove 4 grupe. Da li je dojka skroz masna po strukturi, da li je masna i malo žlezdana, da li je dosta žlezdana, a manje masna kontra i da li je potpuno gusta ili žlezdana. Zašto nam je ovo važno? I zašto je važno da žena zna kakva joj je građa dojki? Važno je zato što ove žlezdanije dojke, a posebno ova 4. kategorija, u tim dojkama je mamografija jako nisko senzitivna. Znači, tu može da postoji karcinom i velikih dimenzija, a da se ne prikaže na mamografiji. Američki izveštaji u svojem zaključku ženi napišu vaše dojke su guste, žlezdane, što znači da je moguće da je u 30% slučajeva propušten karcinom i kažu obavezno uradite ultrazvučni pregled. Zato mi u svakodnevnoj praksi kad imamo ženu, uradimo mamografiju, mi kažemo morate i na dopunski ultrazvuk, žene nam se bune zašto je ultrazvuk, pa zar nije mamografija najbolja metoda? Nije najbolja, ali je veoma korisna i nekako i mi kao radiolozi koji radimo dijagnostiku i mi smo komforniji kad istu ženu pogledamo sa 2 različite metode.
Ova metoda se koristi u screening studijama. Šta su screening studije? To su studije, odnosno pregledi žena koje nemaju nikakve tegobe u vezi dojke, a mi ih pozivamo na pregled kako bi otkrili da li postoji rani znak karcinoma. U državi Srbiji nacionalni program kaže screening se radi od 50. do 69. godine svake druge godine. Svrha ovog screeninga je da, kao što sam rekla, otkrije karcinom u dojci koji je malih dimenzija, koji je još uvek lokalizovan samo u dojku i koji se nije proširio u limfne čvorove i u ostale organe. Smatra se da ako žena redovno ide na skrininge ovom metodom, da joj se redukuje mortalitet za 30%. Znači šansa ako oboli da će umreti od ove bolesti je smanjena za 30% u odnosu da ne ide nikada na nikakve preglede dojke. Evo kako izgleda jedan slučaj svakodnevne prakse. Znači, pregled se vrši tako što se, to je, rekla sam, rentgenski aparat, dojka se pritisne uz ploču, rentgenska cev, odakle ide rentgenski zrak je iznad dojke i radimo uvek dva snimka, kao profilni i ovaj drugi snimak. Neke pacijentkinje kažu da je metoda izuzetno bolna, neprijatna i da nikada više neće raditi mamografiju, ali taj procenat žena je ipak mnogo manji nego procenat onih žena koje kažu ok, neprijatno je, ali izdržljivo i naravno ponovo će se pregledati. Kako mi vidimo? Ovako je desna i leva dojka jedne žene, potpuno masne dojke, ne vidimo nikakvu promenu, to je za nas uredan nalaz. Potom možemo imati ovako krupne kalcifikate ili ovako senke benignih odlika i mi kažemo tu je benigna promena i žena apsolutno je bez brige i ne treba dalje da se kontroliše u odnosu na druge žene, nego ide u screening na 2 godine. Potom imamo promene koje karakterišemo kao sumnjive ili izrazito sumnjive i obe te kategorije promena zahtevaju obavezno da se uradi patohistološka verifikacija, odnosno da uzmemo uzorak iz tih promena, da načinimo biopsiju i da dobijemo patohistološku analizu. Kako izgleda uznapredovao karcinom u dojci? Može se predstaviti uvučenom bradavicom, može se predstaviti crvenilom kože, otokom kože, velikim čvorom, nepokretnim, tvrdim, bezbolnim. I kada imamo tako jedan uznapredovali karcinom, kao što je ovde prikazano, neminovna je amputacija. A kada imamo dojku u kojoj se ništa ne pipa, žena nema nikakve subjektivne tegobe, ništa ne boli, ništa ne osjeća, a mi na snimku nađemo sumnjivu promenu, tada žena može biti poštedno operisana, znači tada se samo operiše taj čvor, taj tumor sa malo zdravog okolnog tkiva i žena praktično ostaje sa dojkom. Mi karcinom u dojci vidimo ovako, kao veliku nepravilnu senku, može imati žena i uvećane limfne čvorove, evo kao ovde u pazuhu, u vreme postavljanja dijagnoze, znači veća bolest se proširila u pazuh, a možemo ovde imati, ne znam koliko se vidi, ove sitne bele tačkice kao veliku zonu mikrokalcifikacije. I jedno i drugo nam je znak karcinoma, pri čemu ovo često bude s kalcifikacijama početni karcinom, a ovo s velikom senkom uznapredovao karcinom, kad je i uspeh lečenja mali. Ono što mi radimo u Sremskoj Kamenici, samo ću spomenuti na ovu sada prikazanu digitalnu mamografiju o kojoj sam pričala, mi imamo još jednu softversku opciju, to je 3D mamografija, samo ime kaže dobijemo trodimenzionalni zapis tkiva dojke i mi ovako kao na snimku sečemo, što bi rekli, tkivo dojke na 1 mm i svaki taj slajs, taj presek moramo da evaluiramo i time smanjujemo mogućnost da promašimo, da detektujemo karcinom u dojci. Mi pod kontrolom mamografa radimo takozvane vakuum asistirane biopsije. Vakuum je
sistem pomoću kojih se vrši biopsija. Imamo jednu iglu veoma dugačku i debelu. Pod kontrolom rentgena uzimamo uzorke iz sumnjivog dela tkiva dojke, dobijamo ove uzorke tkiva i njih šaljemo patologu na analizu. Pod kontrolom mamografa mi još pre operacije, znači žena danas legne u bolnicu, sutra ujutru se operiše i prvo sutra ujutru dolazi kod nas na odelenje dijagnostike da mi sa raznim vrstama igala obeležimo promenu koja postoji u dojci, a koja se ne pipa. Znači, hirurg ne može da operiše nešto što ne pipa i ne zna gde je promena i onda mi sa tim raznim specijalno konstruisanim iglama obeležavamo te male tumore koje niko ne može da napipa u dojci, a oni postoje i onda sa tim žicama u dojci 1, 2, 3 ili više žena odlazi od našeg odelenja na operaciju i hirurg prati put žice i zna gde je žica, tu je promena. Što se tiče ultrazvuka, to je jedan, kao što sam rekla, brz, jednostavan i neškodljiv pregled koji se sada radi u svakoj bukvalno ambulanti, svakom domu zdravlja i treba da bude rasprostranjen i više. Broj žena koja imaju ovaj problem je velik, tako da što više lekara bude radilo, se bavilo ovom problematikom, pre će žene doći na red da budu pregledane. Naravno, kako od iskustva radiologa koji to radi, u mnogome i kvalitet ovog pregleda zavisi sa kakvom opremom radimo. Nije isto da li neko ima aparat star 20 godina na kom se jedva nešto vidi ili mi koji radimo, imamo sreću u tercijarnim ustanovama koji imamo aparate najnovije generacije sa svim mogućim tehnološkim naprecima. Šta mi vidimo kad radimo ultrazvuk? Možemo da vidimo i vidimo najčešće ciste, masna tkiva, kožne promene koje su dobroćudne fibroadenome. Možemo i kod dojilja da vidimo nešto što se zove galaktokela, znači cista koja je ispunjena mlekom. Ultrazvuk kao prvi i jedini pregled radimo kod mladih žena, kod trudnica dojilja i često radimo kod žena koje imaju implantate, zato što su one, ne znam zbog čega, u strahu da rade mamografiju, da od tog pritiska prilikom snimanja im ne pukne implantat i naravno moramo sa njima da se ubeđujemo, nekad uspešno, nekad ne, da je i mamografija bezbedna za njih i da će im doneti informaciju više. Znači, ultrazvuk možemo da radimo kao prvi jedini pregled i da ženi damo izveštaj i da je pošaljemo kući, da ne treba ništa dopunski, a ultrazvuk može da bude, mi kažemo, idealna dopuna mamografskom pregledu. Znači, malo pre sam pokazala onaj tip gustih žlezanih dojki, kada smo mi u obavezi da njih dodatno pregledamo i pomoću ultrazvuka. Ultrazvuk nam je značajna metoda što nam pomaže da posmatramo iglu kada radimo biopsiju. Znači, kada radimo biopsiju promene u dojci pod kontrolom ultrazvuka, mi jako lepo vidimo iglu i tačno znamo da smo u promeni koju treba bioptirati, koju treba dokazati. Evo kako izgledaju biopsije pod kontrolom ultrazvuka. Ovde imamo ultrazvučne snimke sa leve strane, a desno je igla koja je u dojci. Znači, nemam nikakve posebno sterilne uslove, imamo sterilne rukavice, igla je za jednokratnu upotrebu i lokalno se samo vrši dezinfekcija sa povidonom i jodom. Nekad žene se bune kao, zar me nećete bioptirati u operacionoj sali sa onim svetlima za dezinfekciju, tako ne. Procedura je tako kreirana i zaista koliko se ove procedure rade na institutu 20 godina, nismo imali ni jedan slučaj, recimo da smo mi uneli infekciju tokom biopsije. Uzmemo uzorak tkiva i onda taj uzorak u formalinu šaljemo našim kolegama na patologiju i oni postavljaju definitivnu dijagnozu.
praksa je pokazala da je najbolje kada kod iste žene uradimo i mamografiju i ultrazvuk. Tada povećavamo senzitivnost i specifičnog svog pregleda. Jednu ovalnu, jasno graničnu promenu, krajnje benignu, i na ultrazvuku je to benigno, ali vidimo jedan mali tako proliferat izraštaj koji nam ukazuje na jedan papilom, isto tako dobroćudnu promenu. Koja je sad razlika između mamografije i ultrazvuka? Razlika je u tome što posle ultrazvuka i ovakve slike mi moramo tu ženu da pratimo na 6 meseci unutar 2 godine, da vidimo da se taj mali papilom neće razviti u nešto veće. Potom imamo ovde jednu nepravilnu senku na mamografiji. Kad smo uradili ultrazvuk vidimo da je ona vrlo nepravilna, nehomogena i to je jedan tipičan izgled karcinoma. I imamo treću situaciju kad nam je mamografija potpuno uredna, kako kažemo, to je jedan lažno negativni nalaz, a na ultrazvuku smo videli promene. Zato što ovo gusto žlezdano tkivo nam ne dozvoljava našim očima da izdvojimo senku koja pripada tumoru, tako da je korist od kombinacije ove dve metode u svakodnevnoj praksi izuzetno velika. I imamo treću metodu koju koristimo u svakodnevnom radu, a to je magnetno-rezonantna mamografija. U aparatu za magnetnu rezonancu gde se radi i drugi pregled i vrši se ovaj pregled, mogu reći po iskustvu žena da je dosta neugodan, zato što žena treba 20 minuta da leži na stomaku sa rukama podignutim iznad glave i zaista je nezgodna pozicija kako bi dojke, da kažem uslovno, visile u nekom posebnom kalemu. Obavezno se daje kontrast u venu kako bi videli koliko su dojke prokrvljene i kažem vam, žene baš nisu oduševljene sa ovim pregledom, ali nažalost nemamo ništa bolje. Ovaj pregled može da bude takođe u sklopu skrininga. Koristimo ga kako bi procenili lokalnu proširenost već dokazanog karcinoma ili može biti dopuna nakon kliničkog ili nekog drugog nalaza kad nam se klinički, mamografski i ultrazvučni nalaz ne uklapaju, ne slažu se. Tipa nešto se pipa tvrdo, čvrsto u dojci, nepokretno uradimo mamografiju uredno, uradimo ultrazvuk uredan. Prosto više verujemo svojim očima. Sad, nekad se zavisi od situacije, opredelimo to nešto da bioptiramo i da odmah dokažemo šta je, a nekad da radimo magnetnu rezonancu da bi vidjeli da li uopšte ta promena postoji u dojci. Što se tiče načina lečenja, imamo 4 vrste lečenja danas karcinoma dojke, pomoću operacije, pomoću zračenja, pomoću citostatika i pomoću hormonskih preparata. Ono što je trend u savremenoj onkologiji, a to je da se ženama kompletno sa karcinomima kompletno odstrani tkivo dojke, da ženi ostane njena koža i njena bradavica, a svo tkivo i žlezdano da se odstrani i da se u istom aktu, istoj operaciji ubaci silikonska proteza. To je ista ona proteza koja se stavlja ženama koje žele da uvećaju svoje grudi. Znači, identično je sve, samo što kod uvećanja grudi uvećavaju se grudi i ostaje tkivo dojke, a ovde se ono eliminiše. To je jedna radikalna operacija sa ugradnjom proteze. Svi smo čuli da je Angelina Jolie uradila takvu operaciju i ona je nama, mogu vam reći, pomogla da promoviše ovu metodu, da žene čuju i da se osveste da to postoji. I što se tiče našeg fonda za zdravstveno osiguranje, on pokriva trenutno samo tu dojku koja je imala karcinom. Pa se u tu dojku stavi silikon, a druga dojka ostaje zdrava kakva jeste. Ako žena uradi genetsko testiranje pre operacije i bude brka pozitivna, znači dokaže se da ima nasleđe za rak dojke ili jajnika, onda može o trošku zdravstvenog osiguranja da dobije implantate u obe dojke. Mi koji se borimo, koji radimo ovu problematiku, borimo se da izguramo
da i za žene samo s jednostranim karcinomom da dobiju besplatno i rekonstrukciju druge dojke. Znači da to postane standard kako je u svetu da bude i kod nas. Nadam se da sam bila onako dovoljno jasna i trudila sam se da onako u što kraćem vremenu kažem sve što mislim. Šta mogu reći za kraj? Pošto prevencija ne postoji, mi ne možemo sprečiti nastanak raka dojke jednostavno zato što ne znamo zašto on nastaje, pa na te uzroke ne možemo uticati, ali ono što možemo uraditi da stimulišemo žene da se redovno pregledaju, samo redovnim pregledima možemo otkriti te početne i male karcinome u dojci, kada zaista važi ona floskula da je rak izlečiv ako se na vreme otkrije. Eto, toliko od mene za danas. Nataša, puno hvala. Ja ću imati možda još nekoliko pitanja. Samo malo da se uključi i naša Ljiljana iz Celja. Ali evo, ja ću pitati sledeće. Dinamika mamografije, dinamika ultrazvuka kod zdravih žena, kod žena koje su već lečene od raka dojke. Tako da... Samo moment. Ljiljana, molim vas, isključite mikrofon. Ne mogu mikrofon, ne mogu da ga isključim. Onda molim Ljiljana samo tiše malo. Evo ovako, što se tiče redovnih pregleda, prvo ću navesti žene koje se leče od karcinoma dojke, one to dobro znaju, da je to svake godine mamografija kao obavezna metoda 10 godina. Posle 10 godina, ako nema recidiva bolesti, znači nije se rak vratio, mi žene smatramo izlečenima i stavljamo ih u redovan screening, što znači na 2 godine. Znači prvih 10 godina od lečenja raka jedanput godišnje, nakon 10 godina jedanput na 2 godine. Neke forme karcinoma koje su onako inicijalno dokazano agresivnije, mi tim ženama stavljamo u rutinski pregled i na 6 meseci ultrazvuk, znači ide na godinu dana je mamografija, a na 6 meseci na izmenično ide sa ultrazvukom. To je što se tiče žena koje se leče. Što se tiče magnetne rezonance, shodno nalazu mamografije i ultrazvuka mi nekada indikujemo nekim ženama tu metodu, nekad ne zavisi. Ako ne možemo sa ove 2 metode da rešimo, onda tražimo magnetnu rezonancu, kao da kaže metodu na vrhu piramide da preseče i da kaže ima nešto sumnjivo ili ne. Što se tiče redovnih pregleda dojki, načelno savjetujemo da se mamografija krene sa 40 godina i da se radi na 2 godine. U međuvremenu može i ne mora ultrazvučni pregled, to zavisi na prvom mestu od strukture dojki. Ako su dojke guste žlezdane strukture, sugerišemo i ultrazvučno praćenje. I ono drugo šta nam je važno, to je porodična istorija. Ako u prvom i drugom kolenu imaju jednu ili više osoba obolelih od karcinoma dojke ili jajnika, znači pretpostavljamo tu neku brka pozitivnost, mi tim ženama savjetujemo što se tiče zdravih žena. Sad, treća grupa žene, to su nam mlade žene koje nam se sve češće obraćaju sa ovim istim pitanjem kao što ste vi postavili, koliko često da se pregledam. Moja mama, tetka i baka su imale rak dojke. Mi tim ženama u pregled na 2 godine ubacujemo i magnetnu rezonancu. Ako nisu u mogućnosti da odrade brka testiranje, mi ubacujemo i magnetnu rezonancu, a ubacujemo i magnetnu rezonancu kod svih onih mladih žena koje nam se jave na pregled, a kod kojih je majka obolela pre 45. godine. Mi smo to uzeli, ja, pošto organizujem rad, uzela sam kriterijume Mayo klinike,
pošto mi nemamo nacionalne, mislim imamo nacionalni vodič, ali to ne reguliše i jednostavno držim se tih preporuka Mayo klinike, ja to saopštim mojim pacijentkinjama, pa ko želi da se pregleda želi, ko ne želi, dam im i za i protiv. Mogu vam reći, Đerđe, vi ste sa daleko više iskustva u radu sa ovakvim ženama, izuzetno sam neprijatno iznenađena sa neprosvećenošću naših žena, sa onim neću da se pregledam, ako me pregledate nešto ćete mi naći. Multiple porodične istorije karcinoma, žena kaže ne želim da znam, ne zanima me, zašto se niste pregledali, nisam imala vremena i tako gomila nekih prizemnih odgovora, tako da moramo nešto uraditi da podignemo svest žena. Mislim da mediji dosta čine, da nam dosta pomažu, ali nije dovoljno. Nekako ne znam kako moramo osvestiti žene. Da, u pravu ste, pa ovakva edukacija i jeste. Svako ko je imao kontakt, odnosno ko je oboleo od raka dojke, u cilju mu je da ostali članovi porodice i prijatelji ne budu, pa onda je jako dobro da kada sve ovo čujemo i vidimo, da prenesemo drugi i da motivišemo druge da to rade. Nataša, molila bih vas samo da isključite prezentaciju, da se mi malo više vidimo. Pošto nas ima, čini mi se, 21 učesnik ove videokonferencije, tako je? Ćemo onda biti svi... Ja bih nešto rekla povodom ovoga što docentkinja je komentarisala kako uopšte doći i osvestiti žene, s obzirom da ja odlazim i u radne organizacije i u mesne zajednice i držim predavanja o prevenciji karcinoma uopšte, pa između ostalog i edukaciju žena za samopregled dojke sprovodim. Sve je to tačno. Jako mnogo žena jednostavno neće da zna. Dešava se veoma često, ja odem u jednu radnu organizaciju, a žene, znači, kada si im došao bukvalno na noge, ne pojave se sve na predavanju, već jedan mali deo, zato što one imaju posla. Znači, ne mogu svoj posao da ostave bukvalno 10 minuta da bi došli da čuju nešto konstruktivno što bi moglo da im pomogne, ali to su samo izgovori, jer je u suštini u Srbiji prevencija valjda neće mene. To je ono osnovno što uglavnom čujem na svim tim predavanjima. Ali opet i dalje nastavljam i ja i moj tim koji radi to, pa sada vidjet ćemo, milimetarski koraci su u pitanju, ali i dalje ipak ima žena koje urade i samopregled i koje odu, jave se kod izabranog ginekologa, dobiju uput i odu, urade mamografiju i ultrazvuk. Vesna, moj razgovor s jednom pacijentkom koji mi je bio upečatljiv, zašto se niste pregledali, a prati čvor koji raste, kaže, pa nisu me zvali iz doma zdravlja. Pa ona je očekivala poziv na screening i nije ga dobila, pa nije joj samoj palo na pamet da ona zakuća na vrata doma zdravlja. Tako da ne vredi, ja mislim da to ne vredi komentarisati koji su razlozi, nego da vidimo šta možemo uraditi da promovišemo ove stvari još više nego što do sada radimo. Ja bih možda imala i pitanje, pošto evo ima iz centara koji su iz sekundarnih ustanova, pa da samo nam pomognete malo oko toga kako se zakazuje magnetna rezonanca, odnosno mi znamo sve upute koje treba da priredimo, ali da pacijent lakše može, da li može telefonom zakazati, neki kontakti nam ne odgovaraju kad zovemo na te brojeve telefona, a isto tako bi bilo značajno kada bismo kor biopsiju mogli zakazivati da pacijent ne ide 2 puta. Da li je to moguće ili zašto nije moguće je pitanje, ili kako treba da uradimo?
Ovako, vrlo lako je sve to. Uprava Instituta za onkologiju je donela odluku i smatram sasvim opravdano da se telefonskim putem ne može ništa zakazati zato što ima raznih zloupotreba. Može se zakazati magnetna rezonanca, ne čeka se duže od 3 nedelje. Znači, između 2 i 3 nedelje je lista čekanja za magnetnu rezonancu, što je zaista neverovatno kratko, zato što sam se izborila za velik broj termina za dijagnostiku dojke. Mi trenutno imamo 3 aparata za magnetnu rezonancu, od kojih 2 mogu da snimaju dojke, tako da stvarno imamo veći prohod pacijenata. Na institutu se pregledi zakazuju ili lično, ili putem maila, to ću vam dostaviti koji je, mislim ima na sajtu instituta, ili putem faksa. Mislim, taj faks je sad već demode, ali ljudi i tako zakazuju. Znači, mail, lično i faks. Što se tiče kor biopsija, ista je priča. Za kor biopsije, moram vam reći, se čeka malo duže, jedno 4 do 5 nedelja, zato što smo prepunjeni, zato što imamo, moram malo da kritikujem svoje kolege s periferije koje nisu baš dovoljno edukovani i koliko vidim ni baš nisu zainteresovane. Jako nam puno žena dođe sa nekom uputnom dijagnozom i da je sumnjiva promjena u dojci i traži se biopsija i onda nam ta žena zauzme termin, a dođe, mi je snimimo, uradimo mamografiju, ultrazvuk, mi ne vidimo ništa, ili potpuno uredan nalaz ili nešto krajnje benigno što ne pada mi na pamet da to bioptiram i da traumatizujem i ženu i tkivo i sve i trošim materijal u krajnjem kad je to cista obična. Znači, tu imamo i velik broj žena zahteva biopsiju, a i jedan deo. Trudimo se da s kolegama budemo u nekim korektnim odnosima pa da im sugerišemo, ali znate, sujeta je u našoj struci izuzetno velika i ne prihvata se to baš lako. Eto, to su nekako razlozi zašto se čeka magnetna rezonanca kratko, a biopsija. Pa sad, Đerđi, ruku na srce, ni 5-6 nedelja nije toliko daleko, ako je neko gajio čvor u dojci 5 godina, ali verujem kad neko napipe i kad postane svestan da ima problem, onda mu je svaki dan dugačak. Da, veliko je nestrpljenje onda. Yes. Još nešto što je iz prakse vrlo interesantno za pacijente da čuju možda, a to ste vi prava osoba koja će nam odgovoriti, kada imamo nejasan nalaz i kada hirurg zna da treba kor biopsija, ali još razmišljamo i o tome da je i magnet jako bitan. Vrlo je važno da magnet bude pre kor biopsije, pa sad da nam objasnite zašto. Pa jednostavno, kada radimo biopsiju, mi sa debelom iglom traumatizujemo tkivo, dođe do otoka tkiva, dođe do krvarenja, dođe do, da kažemo, i bola, oticanja i onda kad takvu dojku stavimo u magnetnu rezonancu na pregled, ta zona bude dosta prokrvljena i onda nam imitira neku patologiju. Mi budemo svesni da je to posljedica biopsije, ali ne možemo u tom hematomu, u tom krvnom, kako kažemo, ugrušku, da kažemo da tu nema neke promene koju je ugrušak okružio. Znači, insistiramo da magnetna rezonanca bude pre ili ako se uradi da prođe 6 nedelja od biopsije, da svi tragovi biopsije se povuku i da onda nalaz bude validan. Meni je ovo prilika, Nataša, da vas pohvalim i da vam se zahvalim što ja imam sa vama i neke nekonvencionalne načine saradnje. Naime, kada mi treba hitno za pacijenta kor biopsija, ja preko Messengera stupim u kontakt sa docentkinjom Natašom i mi vrlo brzo rešimo to za pacijenta, nekad čak i sa vrlo minimalnim čekanjem od nedelju dana. I ja sam jako zahvalna. Zahvalna sam u svoje ime što znam da sam uradila posao i u ime pacijenta koji je pre došao do dijagnoze. Jeste, hvala vam, saradnja je stvarno sjajna, ali mogu vam reći to sve košta. Ja sam danas radila
dijagnostiku dojke, petak je ono moj dan koji ne dam nikom, to je moj dan za ovu dijagnostiku. Ja sam danas uradila sama 6 biopsija, uradila sam 20 mamografija i 15 ultrazvučnih pregleda. Ja sam danas jedva izašla iz ordinacije. Mislim, ni to nije rešenje da se mi u Kamenici zatrpavamo sa svih strana. Mislim da je rešenje da se na periferiji, mislim, po opštim bolnicama poveća kvalitet rada. Mi se nadamo da ćemo uskoro dobiti aparaturu koja je neophodna i da će naši radiolozi su istovrsni, imamo zaista ljude koji su dobri i bilo bi jako dobro da se oni osnaže da to rade. Šta mislite, biopsije da počnu da rade? Da, kor biopsije, planira se tako nešto. Ja ću da vam kažem da je firma Roche u dogovoru s institutom donirala svakoj opštoj bolnici biopter igle, još niko nije se uhvatio pištolja, a prošlo je meseci i meseci. Neverovatno. Koji razlog, ne znam. Ne mogu ja sad da njih zovem i pitam što vi ne radite biopsije. Ja bih zvala jer bi time nama olakšali. Tako da imamo i u neke, tipa, ajde sad ću reći Kikinska bolnica, gde se meni moje kolege radiolozi žale da ne mogu da izađu na kraj s hiruzima i da su oni preoteli. I onda oni tako s tim pištoljem bioptiraju šta stignu i ne dobijaju nikakve rezultate i jednostavno ne daju radiolozima da rade. Tako da problema i nelogičnosti na sve strane, ali ajte, nije to sad tema, da ne gnjavimo ovaj skup sa našim ovim svakodnevnim... Imamo jedno pitanje. Hvala, imamo jedno pitanje na četu. Da li na jugu zemlje, to je koleginica iz Dimitrovgrada, odnosno članica udruženja iz Dimitrovgrada, da li na jugu postoji magnet za dojku i kor biopsiju? Znači, da li se radi kor biopsija? Da, radi se. Ja ću da pohvalim Klinički centar Niš. Mislim da im je to najbliže sad na Dimitrovgrad. Gde je? Dimitrovgrad je prema Bugarskoj. Pa dobro, mislim gde je da Niš. Niš je tu referentan centar, imaju i mamografiju i biopsije rade i rade sjajno screening. Oni su prvi u zemlji krenuli sa onim mobilnim mamografom i najviše žena uradili i rade magnetnu rezonancu i to su sjajne kolege i tamo može da se obrati ako je treba pregled magnetnom rezonancom. Neću da spominjem da se u svakoj privatnoj zdravstvenoj, na privatnoj radi, tako da ja pričam samo o državnom sistemu. Da, hvala. Možda je ovo prilika, Nataša, evo, naš saradnik i u organizaciji ovih sastanaka jeste i Tamara Klikovac, koja je psihoonkolog, pa da vidimo, možda ona ima neku ideju kako da poboljšamo bolji odgovor žena na screening ili na redovno praćenje zdravlja. Da, dobar dan svima. Prvo bih doktorki Pravulović želela da se zahvalim na ovom stvarno sjajnom predavanju, vrlo informativnom, edukativnom, sažetom, jasnom i hvala vam što ste posle napornog radnog dana prihvatili da održite ovo predavanje. Zaista hvala vama. Komplimenti vama. Pa već i doktorka rekla i Vesna Imbronjev je na osnovu svog iskustva sa brojnih edukacija žena u različitim radnim organizacijama rekla koji su to iracionalni uglavnom razlozi, da ne žele da dođu da nešto ne saznaju, da imaju neke potpuno iracionalne otpore i strahove, neće to mene ili to meni neće da se desi, što je, morate priznati, potpuno neracionalno. Jedino što bih mogla da kažem to je da se pojača edukacija na svim mogućim nivoima, kroz sve moguće medije, društvene mreže, ovakva predavanja, webinere, dakle da se zaista ide u manje sredine i da se o tome priča, ne samo preko televizije, nego i preko radija, u manjim lokalnim zajednicama. Prosto negde čini mi se da nam nedostaje adekvatna edukacija i informisanje, upravo predavanje ovakvog tipa kako je doktorka održala, stručno, jasno, argumentovano, da i obična žena može da razume šta podrazumevaju važni pregledi, praćenja i tako dalje. Sad ću vam reći nešto iz mog svakodnevnog rada. Ja sam inače senzibilisana na te ljudske drame.
poslednji put kada sam pitala ženu koja je došla sa tumorom koji je zahvatio čitavu dojku, poslednji put da sam nekoga pitala i da sam dala sebi to za pravo, jer je pitanje da li smete, zašto sad ja pitam. Pitala sam je šta ste toliko čekali. Onda ona mi je rekla, doktorka, poginuo mi je sin, tačno sećam, od 17 godina, pa sam pala u depresiju, godinama se lečila, onda se muž logirao, pa sam ga 5 godina negovala dok nije umro, sad sam ja došla na red. I tada sam rekla sebi, zaista ja više nijednu ženu ne pitam šta je toliko čekala. Mislim, razni su razlozi, ali pitam zašto se ne moje drugarice, prijateljice, rođake, zašto se ne pregledam i pregledaju, mahom dobijem odgovor zašto da se pregledam kad me ništa ne boli. A kako da stimulišemo, ne znam šta da vam kažem, ova je vaša ideja dobra, društvene mreže su možda danas i najvažnije za mlađi svet. Ne znam, ovo ja sam svako malo na nekim lokalnim televizijama, ne znam da li to gledaju 3 bake otprilike i niko više i da li to neko uopšte kad vidi pogleda ili prebaci, ali ja i dalje idem svako malo i pričam jednu istu priču. Da, mislim da ne treba da odustanete, zaista postoje različite lične priče i lične tragedije, kao što ste rekli, različiti lični razlozi, ali mislim da čak i o tome treba pričati, o ovome što ste sad rekli i što ste pomenuli kao vaše iskustva iz prakse, zašto žene dođu sa već podmaklim karcinomima ili u nekim podmaklim fazama kad je zaista negde, kad su vam svima manje više vezane ruke, ne možete mnogo toga da uradite. Tako da mislim da i to može da bude vrlo edukativno, da navedete tako neke možda malo zastrašujuće primere, ali i to nekad nekoga može da trgne i da ga nekako motiviše i da ga podstakne da iako je zdrav, ako ga ništa ne boli, radi samo pregled, već kako je to preporučeno na mesečnom nivou, a da možda upravo ovom dinamikom na 2 ili 3 godine posle 50. godine ili ako ima povećan rizik u porodici, da to radi i pre 50. u menopauzi, perimenopauzi, ne znam ni ja koji su već tu kriterijumi, mislim da treba i pričati i pisati i biti uporan i možda negde na nacionalnom nivou, sad je možda i ova korona prethodne 2 godine nije izgovarali, očigledno da jeste usporila mnogo i prevenciju i skrininge i javljanje žena na redovne kontrole, tako da mislim da treba biti uporan. Ja bih želela da pozdravim profesora Mladena Prvulovića, jer on je ceo radni vek proveo boreći se upravo za ovo što i mi sada radimo i nastavljamo njegovim putevima, pa i kada je otišao i u penziju, isto je jedan dugi niz godina bio aktivan i trudio se upravo da zdravstveno prosveti stanovništvo. Hvala lepo. Ja čestitam organizatoru doktorici Šarić koja je uvek imala ideja i energije i snage da na ovako jedan moderan način kao što je Zoom koristi u prosvećivanju ljudi, mislim zdravstvenom prosvećivanju. Hvala i vama. Drago mi je što je sve ovo uspelo. Mi to imamo sad već jedan tim koji ne bismo menjali. Profesorka Tamara Klikovac koja radi na Filozofskom fakultetu u Beogradu je vična Zoomu i uključivanju i ona je uvek, pored svih svojih obaveza i aktivnosti uvek tu da nam pomogne da napravimo što veću grupu. I danas nas je prisutno 25 na ovoj videokonferenciji, što je jedan lep prosek, znači da je tema interesantna, da je to svima nama potrebno. Ja bih molila ako još neko ima pitanja, može usmeno da postavi. Evo tu nam je Vera, izvoli Vera. Ja bih pozdravila doktorku Prvulović i zahvalna sam je uvek i ovoj saradnji između Đeđike i doktorke koja je rezultirala time da sam ja tretirana od karcinoma. Samo ću reći informativno, to je bilo u dobu korone i ovo što je doktorka pričala, sve sam to prošla i magnet, zato što je bilo onako i u drugoj dojci mi je otkrivene benigne promene, baš zahvaljujući magnetu. I samo da kažem doktorki da je urađena totalna mastektomija sa
oba pazuha i hormonski karcinom i dobija Arimidex. A moje pitanje, vi ste govorili o tome kako se kontroliše, a ja sad govorim iz vizure pacijenta, neko ko naravno, kako je Tamara Krikovac rekla da za mene, ja nisam prihvatila bolest kao presudu, ali ipak se bojim, i majka mi je umrla od toga i tako. Ja pitam ovako, pošto vi ste govorili da se kontrola radi mamografijom, ja imam obe mastektomirane i sad 2 godine će biti i nekako da me ohrablje. Šta još da uradim, šta da pregledam da bi nekako imam i dalje poleta da sem ultrazvuka i krvne slike, ovo što dobijamo za kontrolu. Šta bi još trebalo da, evo, onako iz moje vizure pacijenta koji se i boji i koji se trudi da živi normalno. Vera, apsolutno ništa što se tiče pregleda vam nije više potrebno osim ultrazvuka ožiljaka, a recite mi, da li vi imate ćerku? Nemam, moja učestvuje sestričina. Dobro, vaša sestričina. Recite mi, da li u vašoj familiji još neko ima problema s dojkama ili jajnikom? Majka je imala karcinom dojke, ali ona je umrla 87. godine i onda nisu bile te kor biopsije i tako, a da kažem, moja mama je počela, dobila je jednu hemoterapiju i bukvalno iz Kamenice pobegla i nije htela i nije se mogla ubediti i živela 2,5 godine metastaze pluća, tako da to što znam. Dobro, i znači ipak imate, znači to, evo i tu je vaša sestričina. Ono što savjetujem vama, ili vi da uradite ili vaša sestričina, a to je da uradite brka testiranje. Jesam ja imam brka 1. A uradili ste? Ja imam brka 1 i brka 2 pozitivno. Oba su pozitivno. A šta ste uradili s jajnicima? Pa ništa. I Arimidex. Ipak je stav američkih lekara kojima se ja jadim hiruško odstranjenje jajnika. To su ranije zračili jajnike, pa podvezivali, pa ne znam šta, nema veze. Arimidex je zbog hormona, nego što jajnici zbog karcinoma jajnika. To je neki stav otklanjanje i to se danas radi laparoskopski i obzirom da ste brka pozitivni, to se može kod nas na institutu raditi na uput. Da li sad da uputimo Veru na institut, na internisti onkologu i ginekologu onkologu da tu odluku donese ili na onkološki konzilijum, koji nam je put? Morat ću da razmislim, pravo da vam kažem. Očekujemo odgovor. Možda ginekološka komisija, ali ajte, bit ćemo naravno u kontaktu, nisam do sad imala, nisam sigurna koji je put, pošto se nešto i nekad i promeni, ima izuzetaka i tako, ne znam koje je pravilo. Raspitam se sledeće. Ovo su ređi slučajevi, da. Ovo su ređi slučajevi i onda... Ja sam jako srećna kad... A gde ste radili brka testiranje? U Novom Sadu ili u Beogradu? Kod vas je urađeno. Gde kod nas? U Kamenici, piše tamo da sam brka pozitivna. Mislim da imam pozitivna, koliko sam ja vidjela. Možda si ti mislila na HER receptore, Vera? Đerđi, ja mislim na brku, razumete? A da je znam, nego Vera misli verovatno nešto. Proverit ćemo. Ako nije uradila, onda ćemo uraditi. Uradit ćete, da. A šta moja sestričina da radi ona? Ne, prvo uradite vi. Pa ako ste vi negativni, niste mogli, nije nasledno, onda ni ona preko sestre verovatno nije. Tako da vi bolje da uradite. Vi ste reći Đerđik, jel? To se sve znamo. Vadi se krv, 3 ml krvi, znači jedno obično vađenje i daje se analiza. To u Kamenici, jel? Ne radi se. Nažalost, mi se nadamo da će to biti uskoro, ali na institutu za onkologiju u Beogradu. Da, recimo tamo, da. Ja sam sigurna da sam videla, možda nije... Niste, ne radi se to na institutu, ne. To je jedna genetska analiza, izuzetno je skupa, tako da to baš i nije sad u prvom planu, ali bit će u nekoj skorijoj budućnosti u Kamenici. Ja sam imala i vantelesno oplodnje i hormonsku stimulaciju, tako da meni je to svakako skompromitovano sve. Naravno, ali vidim super, izgledate, veseli ste, tako da... Radim i ja bih volila da još jedno
bar 15 godina. Minimum. Dobro. I hvala vam od srca, uvek se vas setim kako ste me uputili i za tu totalnu mastektomiju, da nije vas, ja sam insistirala i molila da mi sve odstrane i pazuha, bez obzira nisam imala metastaze u limfi. Ali vi ste bili inicijator da sam ja se borila da mi kao Angelina Jolie bez implantata. Dobri ste, dobro je. Ja imam ove gornje. Da, odlično je to sve prošlo. Evo jedna od koleginica, odnosno učesnica da nešto piše, to mora da je Nadežda Senić. Da li bi se Nadežda uključila? Ovo da kaže, danas sam prisustvovala u ime Nalora i našeg udruženja iz Kragujevca, zajedno sa doktorom Totom iz Bačke Topole, panelu u Beogradu povodom obeležavanja Nacionalnog dana borbe protiv raka dojke, gde je državni sekretar ministarstva dr. Vicko izjavio da se planira digitalizacija zdravstvenog sistema, uvođenje elektronskog kartona, gde će radiolozi iz jednog grada moći da tumače mamografske snimke iz drugih regiona. Takođe se planira upućivanje na poziva na kućnu adresu za mamografski pregled za sada na teritoriji grada Beograda, čime će se podstaći screening. To je Nataša iz Kragujevca, Nataša iz Dive. Zahvaljujem se što se i Nataša uključila danas. Pa i to je jedan od napredaka. Hvala svima. Kako da ne. Tema tog panela danas je bilo prevencija u ruralnoj sredini. Ta komunikacija je vrlo važna. Ne znam da li znate, Vlada Vojvodine i pokrajinski sekretar su pre, mislim, 3 godine pokrenuli program Prva mamografija. Mimo državnog screening programa kupljen je jedan kombi, adaptiran i u njega stavljen mamograf, napravljen mobilan mamograf i ide po ruralnim mestima Vojvodine. Krenuo je od ovih zabačenih sremskih sela, pa išao je duž granice skroz do Hrvatske. Potom se prebacio na istočni deo uz granicu sa Rumunijom i kad je to obišao, sad malo okruži i po većim mestima i odziv je izuzetno velik zato što se ženama dolazi na noge i nađeno je, mogu reći, izuzetno puno karcinoma, a nažalost to su bili sve već lokalno uznapredovali karcinomi. Pitam se šta bi te sve žene radile da nije došao mamograf. Tako da je to pokrajinska vlada, znači projekat se zove Prva mamografija. Oni snimaju od 40. godine pa na 2 godine. Lepo i evo pri kraju smo. Da li ima još neko pitanje? Ako ne, da zaključimo. Zahvalna sam vam svima što smo nastavili ove naše videokonferencije. Inače, za profesorku da kažemo da su ovo sad već, ovo je 3. godina, otkako je korona krenula, mi radimo ove videokonferencije. U protekloj godini smo imali 11, u onoj prvoj godini korone, odnosno smo imali 3, tako da sad u ovoj već 2, sad već imamo jedno iskustvo. Nije lako zato što se mnogi opiru da slušaju i da uče, posebno petkom uveče ili kada imaju svoje slobodno vreme. A drugo je to naše nepoznavanje tehnike i ovih modernih sredstava. U svakom slučaju, ako niko ništa više nema da doda... Ja bih nešto da pitam, ako smijem. Izvoli, ovo je naša koleginica Ljilja iz Celja. Ljilja je lekar u penziji. Zanima, zato sam zasledila najvećoj naučnoj stranici na Facebooku, da neki stalno tužuju da se kod nas mnogo češće se javlja rak dojke, zato što žene jedu jako mnogo mlečnih proizvoda. Me zanima šta koleginica misli o tome. Ja se izvinjavam, ja nisam razumela.
Znači, Ljilja ima malo problema zdravstvenih, pa zato ne može to sve da kaže. Pita da li postoji povezanost, odnosno kada se u ishrani koristi mnogo mlečnih proizvoda, pa sa malignom bolesti. Da li je možda... Ne, to nije apsolutno pitanje za mene. Ja nemam baš mnogo saznanja, ali Đerđi, vi ste onkolog 30 godina, mislim da je to više pitanje za vas. Evo, ili za mog oca koji se isto time bavi, ali ne znam. Ja bih rekla da je mera u svemu bitna. Ja bih tako odgovorila da je mera u svemu bitna, a sad ne znam šta će profesor Prvulović reći. Nisam čuo dobro pitanje. Je to odgovor ili je komentar? Nije odgovor, nisam razumeo. Pitanje je bilo da li veća konzumacija mlečnih proizvoda, što je ovde na Balkanu moderno, je uzrok što ovde ima više karcinoma dojke. Recimo tako, slobodan prevod pitanja. Samo da dodam. Ima ona teza da gojazne žene češće oboljevaju, da masti doprinose na neki način. Masno tkivo doprinosi povećanoj incidenciji raka i to se može primeniti ne samo za rak dojke, nego i za ostale lokacije. Tako da prihvatimo da je to jedan od možda najmanje bitnih faktora rizika za nastanak karcinoma. Ok, hvala. Slažete se, Đerđe? Da, idu. Ako smo završili, hvala vam još jedan put i dobit ćete na vreme. Imate, izvolite, Nadežda, može, izvolite. Pokušala sam da napišem, ali bolje da kažem. Postoji zabluda među ženama da biopsija utiče na raznošenje malignih ćelija putem krvotoka po telu, pa bih vas molila da to malo razjasnite. Da, i postoji jedna grupa lekara koja se drži te teze, mada to nije dokazano. Postoji vrsta malignih tumora koji se nazivaju sarkomi, koji potiču od mekih tkiva, ajde da kažem od mišića, i jedino za to je dokazano da ako se radi tako biopsija iglom, da duž tog trakta kuda ide igla će se razneti maligne ćelije, ali ne znam koliko je to realno bitno, zato što će taj tumor svakako ili kompletno ili delimično da bude hiruški odstranjen, pa će i taj put igle da bude odstranjen. Za tumore dojke apsolutno nemamo nikakve dokaze da se to dešava, odnosno za karcinome kao vrstu maligniteta. Znači, to je potpuna zabluda. Jedna isto mala grupa lekara ne da svojim pacijentkima da idu na biopsiju, da mi ne bi razneli, da ne bi čačkali ili šta već sve kažu ženama, ali borimo se znanjem protiv tih zabluda. I još jedno pitanje, da li žena može da odbije biopsiju i da traži prvu operaciju? Naravno, žena ima pravo i da odbije lečenje kompletno i da utiče na tok svojeg lečenja. Hirurg, ukoliko je savestan, a takvi su većina na institutu u Kamenici, lepo sedne sa svakom pacijentkinjom i porazgovara i neki plan lečenja joj predoči, pa se negde može u nekim koracima i dogovarati, a u nečemu se ne može, nešto mora biti tako kako je, ali može, odbiju pacijentkinje nama biopsiju, naravno, i onda idu na operaciju direktno. To su sve pitanja, ja sam iz udruženja Budimo zajedno iz Beograda i to su sve pitanja žena koje dolaze kod nas u udruženje i prosto moram znati šta da im odgovorim u tom. Da, odbiju biopsiju, ali kad porazgovaramo i objasnimo značaj biopsije. Biopsija je značajna zato što iz čvora uzimamo deo tkiva i ide na analizu. Neka vrsta tumora se danas leči prvo hemioterapijom, pa u drugom aktu operacijom. Tako je pokazano da imaju bolje preživljavanje žene kad se tako leče, nego kad ide obrnuto prva operacija, pa onda hemoterapija. Zbog toga mi radimo biopsiju da bi znali, kako kažemo, ime i prezime tumora pre nego što žena krene u lečenje. Eto, tu je benefit biopsije. To je jasno. Hvala na odgovor. Molim. Znači, ovo je godina kada obeležavamo 20 godina od početka sprovođenja akcije Zdravka.
u Somboru i Zapadno-Bačkom okrugu. Akcija Zdravka je sadržavala najpre kliničke preglede ginekologa i onkologa u smislu prevencije raka dojke, raka ginekoloških organa i raka dojke, zbog toga što onda nismo imali čak ni dovoljno ultrazvukovane mamograf pre 20 godina. I to nam se činilo jedini put da nateramo žene da malo više brinu o sebi i da otkrijemo nešto. Akcija Zdravka je imala veoma značajne učinila je da bude veoma značajnih pomaka u razvoju zdravstvene svesti u našoj sredini. I tako da znate da je i ovo za nas jubilarna godina. Nadam se da ćemo imati mogućnosti da je obeležimo zapravo. Ta akcija je posle nekog vremena, kada se formirala i Nacionalna asocijacija lečenih od raka, bila sprovođena kroz projekte i u Leskovcu i u Beogradu i u Bačkoj Topoli, u nizu gradova, Novom Sadu, u nizu gradova. Tako da je ovo jedna lepa informacija za kraj i vidimo se onda sledećeg meseca. Na vreme ćete dobiti informaciju, pošto ćemo ove godine najviše pričati o tome kako da pratimo da li nam se pojavila metastaza od primarne bolesti. Pričat ćemo o tome kako da prepoznamo rak jetre ili metastazu na jetri ako već imamo malignu bolest.